Poštovani gledanci, dobar dan. Gledate kanal Glasa javnosti. A moj današnji gost je advokat Ivan Simić. Dobar dan, gospodine Simiću, i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Dobar dan i bolje vas našao. E pa evo, ajte da počnemo od nekih stvari koje su ovih dana aktualne u medijima, gore naslovne stranice i ovaj portali od toga. To su slučajevi, uslovno rečeno, silovanje u filmskoj industriji. Odnosno, imali smo slučaj Lečića i Miroslava Aleksića. Kako vi kao pravnik gledate na to? Pa dobro, dodao bih još i osuđenog glumca Gorana Jeftića, njega niko u medijima ne spominje, iako je on jedini osuđen. Da, on je kao zaboravljen. I to za obljubu nad maloletnim licem, muškog pola. Znači, to niko ne spominje, ja ne znam zašto, da li je to zabranjena tema ili medijima to nije interesantno, zato što nije osuđen. I javile su se neke indicije po medijima u vezi sa ovim gospodinom Prokićem, ako se ne varam, i on je neki profesor na fakultetu, samo ne znam tačno kom, i tu se nešto dešava, ali vidim da ta afera nekako kao da se drži ispod radara javnosti. Da, svakako su u fokusu pre svega sad Branislav Lečić, a i Miroslav Aleksić, koga su Aleksića... Mediji već oglasili krivim. Jeste, koga su mediji već oglasili krivim. Pa šta tu reći što već više puta nije rečeno? Ono što jeste indikativno, to je da gospodin Aleksić se nalazi u pritvoru već treći ili četvrti mesec, iako ima 67-8 godina, ne znam koji su tačno pritvorski razlozi, jedan je uznemirenje javnosti, drugi je valjda, ne znam, opasnost da će ponoviti delo, svedoci su saslušani, dok gospodin Branislav Lečić još uvek nema ni svojstvo, ni status osumnjičenog. Tako da, da kažem, to su neko neujednačeno postupanje organa postupka u ova dva slučajeva, dve situacije, da li su oni indikativni, da li oni takođe intrigiraju javnost, ja bih mogao da kažem vrlo verovatno da da. Zanimljivo je to da su faktički Lečić i Miroslav Aleksić osumnjičeni za isto krivično delo. Tako je. Ali se ne postupa jednako prema njima kad je zakon u pitanju, ili je to samo utisak? Pa Lečić još uvijek nema svojstvo osumnjičenog, da budemo jasni, ja ne prejudiciram njegovu krivicu i poštujem njegovu pretpostavku nevinosti, i onako kako se postupa sa Lečićem, to je jedini ispravan, po mom shvatanju, put i način. Da se svi navodi apsolutno pravovremeno, potpuno detaljno provere, pa tek tada da krećemo, tako kažemo, u neku vrstu postupka. I u odnosu na Branislava Lečića tako se i postupa. Poštuje se donekle njegova prezumpcija nevinosti, on je išao da u svojstvu građanina da iskaz, znači u policiju, ne u svojstvu osumnjičenog, nego po zahtevu javnog tužilaštva za prikupljanje potrebnih obaveštenja, on je dao svoj iskaz u svojstvu građanina u policiji, nakon toga opet po saznanjima koje imamo iz sredstava javnog obaveštavanja, ili jako nezahvalno, ja to stalno ponavljam, jako nezahvalno komentarisati postupke u koje niste direktno uključeni. I prosto kao neka vrsta voajerizma, da bude malo samokritičan i prema sebi. Nekada i ne mogu da se odupremo, odnosno da napravimo otklon od komentara u odnosu na ove predmete koje toliko intrigiraju javnost, iako njima direktno ne učestvujem, jer oni prosto toliko zaokupljaju pražnju javnosti da vi gde god da dođete da vodite neku javnu debatu, prosto nameću se pitanja na koja možete odgovoriti samo ukoliko ste direktno uključeni u postupak. Međutim, ono što je na prvi pogled vidljivo, upravo ovo što ste vi primetili, da se u odnosu na gospodina Branislava Lečića postupa onako kako i treba da se postupa. Ja mogu da pohvalim organe postupka, znači da nisu podlegli pritisku javnosti, pritisku medija, odnosno pre svega pritisku dela javnosti, odnosno pritisku dela medija, jer ni mediji ne izveštavaju isto o Branislavu Lečiću, niti o Miki Aleksiću. Dok kada je u pitanju Mika Aleksić, tu pored pritiska javnosti i medija, bilo je i pritiska određenih struktura koje na prvi pogled i nisu toliko vidljive, ali se negde njihovi, da tako kažem, pipci mogu videti, i tu je u odnosu na gospodina Aleksića određen pritvor. Ja neću da uopšte ulaziti u to da li je osnovano ili neosnovano, ali znamo šta je pritvor. Pritvor je mera obezbeđenja prisustva okrivljenog u krivičnom postupku, a ne kazna. Naravno, ono što je apsolutno jasno jeste da je gospodinu Aleksiću već presuđeno.
Tako da se postavlja... Pre nego što se vratimo na tu presuđenost, odnosno dotaći ćemo se tu još nekih stvari, ću da vas pitam, rekli ste neki iz nekih centara pritisaki su. Na koje centre konkretno mislite? Pazite, neke teme u javnosti se plasiraju i iz određenih krugova takozvanog civilnog društva. I prosto vidi se svako ko je iole u javnom životu, a biti advokat takođe znači biti u javnom životu. Prosto pratite određena društvena dešavanja, određene društvene tokove i prepoznajete kako se neke stvari usmeravaju i kanališu. Jasno je da iz određenih krugova tog takozvanog civilnog društva je bilo velikih pritisaka i uticaja u odnosu na postupanje prema gospodinu Aleksiću. Ja također neću da prejudiciram da li je kriv ni da nije. Ukoliko je kriv, naravno da treba da dobije adekvatnu kaznu koja će mu biti izrečena, ali ovdje govorimo o samom predkrivičnom postupku. Znači, postupak je krenuo tako što je tekst izašao u medijima. To je također jedna degradacija pravnog poretka. Pazite, ako jedan tužilac treba da postupa tako što je oštećen izašao u medije i nešto rekao, to onda samo govori o tome kako određene strukture doživljavaju uopšte ovaj pravni poredak. Često se govori o političkim pritiscima, ali retko kada se govori o uticajima tih struktura takozvanog civilnog društva koje nisu na prvi pogled vidljive. A svi znamo šta je civilno društvo. Civilno društvo jesu različita udruženja, nevladine organizacije u ovoj ili u onoj formi koje imaju itekako jak pristup, odnosno jaku podršku svih medija. Primetit ćemo da su pojedini mediji pisali i govorili isto o slučaju Aleksića. Isto. Znači, koliko god imamo, znate, tu podelu u društvu, tu polarizaciju u društvu na, ne znam, takozvane prorežimske i takozvane opozicione medije, one o pojedinim stvarima i fenomenima izveštavaju gotovo isto. Identično, da. Tako je, takav je bio slučaj i u odnosu na postupanje prema gospodinu Aleksiću. I to je nešto što svaki dobronamerni učesnik u javnom životu ne može da ne primeti. Nametnulo mi se, sad slušajući vas, nametnulo mi se jedno zanimljivo pitanje kad ste rekli optužnica protiv Aleksića je podignuta na osnovu postupak je pokrenut na osnovu novinskog teksta. E sad, šta se sve pojavljivalo svih ovih godina u medijima? I o čemu su sve mediji pisali? I zanimljivo je i to da se u nekim slučajima apsolutno nije ništa dešavalo, a baš u ovom slučaju je pokrenut čitav postupak. Pa ne samo čitav postupak, nego ja koliko shvatam i čitav mehanizam, znate. Pa evo, ja nisam u tom postupku, ali prosto branim pravni poredak kome pripadam. Mene vređa ukoliko jedan krivični postupak kreće tako što oštećeni ili oštećena ode u novine, u medije i onda su mediji ti koji iniciraju pravni poredak. Pa šta da očekujemo od suđenja za organizovani kriminal gde su najmonstruoznija krivična dela koja su također, čih smo posledica također svedoci poslednjih dana, kako će zaštićeni svedoci svedočiti u tim postupcima, znači gde imamo organizovane kriminalne grupe, hobotnice takozvane, ako se šalje poruka da eventualne žrtve krivičnih dela kao što su silovanje prosto nemaju poverenja u organe postupka kakve su sud, tužilaštvo i policija. To je za mene neshvatljivo. Jedino mesto gde se krivično delo prijavljuje jeste policija, tužilaštvo i tu sve počinje i sve se završava. Javnost da, mediji da, kao korektiv određenih anomalija u jednom društvu. Ali odgovor na vaše pitanje, ja ne znam prosto ni šta bih mogao da vam dam kao odgovor. Šta se sve dešavalo, šta se sve valjalo svih ovih godina, pa je na neki način završeno. Tako je, nisu pokrenute nikakvi postupci. To se po meni upućuje na određenu vrstu selektivnosti i nije u funkciji jačanja pravnog poretka. Dobro, ali i neke vaše kolege, recimo gospodin Tintor, je u medijima iznosio razne detalje iz istrage, pa onda šta su govorili sudski veštaci. To je svojevremeno bilo nedozvoljeno da se u medijima pojavljuju takvi detalji iz istrage.
Pa dobro, njemu se može, on je čovjek uvaženi predsjednik advokatske komore Beograda. Zaboravilo se kako je on svojevremeno i ušao u tu advokatsku komoru Beograda, bez obzira što smo nakon toga imali te nekakve nazovi izbore kojim je izvršen taj legitimitet, odnosno legalitet vlasti njega i njegovog upravnog odbora, ali očigledno je da se njemu to može. Kao što mu se i može da 3 godine ne obavesti advokatsku javnost o tome da ga je poreska uprava obavestila da je jedan naš kolega koji je ipak bio viđeniji kolega. Može on nama da se sviđa ili da nam se ne sviđa. Ali da nas ne obavesti da je preminuo. Govorite o Vladimiru Cvijanu. Znači, prosto, ne, to on pokušava sada da daje nekakva opravdanja, da se pere i tako dalje, ali ja mislim da to apsolutno nema apsolutno nikakvo opravdanje. On je barem advokatsku javnost, ako već nije iz nekog razloga želeo da obavesti širu javnost, trebao i morao da uradi. A ono što je meni, mi sad tu govorimo o ljudima koji su pravnici po struci, a svojevremeno, ja to znam, iz iskustva je bilo strogo kažnjivo da se podaci iz istrage koje štete istrazi pojavljuju u medijima. Ali čekajte, kako je kažnjivo kad to rade ljudi koji su pravnici po struci i kad to svi živi objavljuju i donose presudu presuda? Pa da vam kažem, pogotovo indikativno da ne samo on, nego još jedan drugi visoki dužnosnik jedne advokatske komore izađe na naslovnu stranu jednog dnevnog lista i kaže da će iskaz oštećeni biti dovoljan da se donese presuda. Pa to ne samo... To je pritisak na sud. Pa nego šta nego je pritisak na sud? To je prvo vređanje i degradacija naše pravne struke. A da ne govorim da je vređanje advokature. Ajde, u advokaturi možemo... Advokatura je vrlo često moneta za potkusurivanje. Ali je vređanje pravne struke i nauke i vređanje pravnog poretka. Koliko god da si ti možda uvaženi advokat i o sebi imaš visoko mišljenje, smatraš da si ti najposebniji i tako dalje. I važan ti je taj predmet u kome postupaš, što je sve apsolutno legitimno. Ali da ti izađeš i da kažeš da će iskaz oštećene biti dovoljan, da se na njemu zasniva sudska presuda, to ne samo da je pretenciozno, nego je neprofesionalno. A da li je etički, o tome nećemo da govorimo. A da li je zakonito? Pa naravno da je nezakonito. Naravno da je nezakonito, jer ti ne možeš da projektuješ buduću sudsku odluku, niti da svojim izjavama direktno ili indirektno vršiš pritisak na sud. Ono što se stiče utisak, posmatrajuće događanje, jeste da ne postoji momentalno niko od sudije s obzirom na pritisak javnosti i presude koje su mediji doneli u slučaju Miroslava Mike Aleksića, ko bi sutra se osmelio čak i da dokazi budu u njegovu korist da kaže da Aleksić je nevin. Pa niko ne smije da ga pusti iz pritvora. Ako ga pusti iz pritvora, to ne znači da on neće biti osuđen na zatvorsku kaznu, ali očigledno da ne smije da ga pusti iz pritvora. Istraga je, optužnica je trebala da bude, koliko ja shvatam, optužnica je trebala da bude podignuta, rokovi su pomereni, treba da se saslušaju. Sve to govorim opet iz sredstava javnog obaveštavanja, da ne bude da ja komentarišem i iznosim u javnost nešto što nikada ne radim. Ili je to po meni apsolutno nedopustivo, znači niste profesionalac, onda ste reality, tabloidni advokat. Ono što ja znam iz sredstava javnog obaveštavanja da je pomeren rok za podizanje optužnice, a očigledno je da će jako teško biti i morate biti jako hrabar i dosledan i kvalitetan sudija, da imate i moralni i stručni kapacitet da sudite na osnovu dokaza, a ne da sudite na osnovu novinskih, tabloidnih i drugih natpisa, odnosno na osnovu pritiska jednog dela javnosti. Jednog i to manjinskog dela javnosti, ja reći ću vam i zašto. Ja sam juče imao jednu tako neobičajnu situaciju da su me 3 gospođe presrele na ulici ispred moje advokatske kancelarije, prepoznale su me, kaže, čuli smo da govorite, jeste li vi Mikin advokat? Ja kažem, ne, nisam. Principijelno govorim o nekim stvarima, ne ulazim, da je vrlo moguće da je kriv. Ja ne isključujem da je on kriv, da bude jasno. Ja ne isključujem da je on kriv, ali principijelno govorim o nekim stvarima. Znači, ne mogu se ničija ljudska i građanska prava toliko degradirati i rušiti. Pa jesu li ljudska i građanska prava u gospodina Jeftića na takav način rušena i degradirana? Iako je čovjek izvršio krivično delo na štetu maloletnog lica. Da, kad je u pitanju glumac Goran Jeftić. Tako je. O, je rekao prosto da, ali kaže, vi ste, ne znam, jako lepo govorili, dosledno i tako dalje. Da li nam možete reći kada će on izaći iz pritvora? Ja kažem, pa kako ja to mogu da znam? Ja znam o tome isto koliko i vi. Verujte mi, ja sam možda samo, eto, kao malo zbog nekog svog iskustva koje imam u postupanju sudova, možda malo
malo, obavešteni. Pa obavešteni, da, i mogu i da, i da nešto i da prepoznam, da razaznam, ali ja to ne mogu da vam kažem. Da bi mi sve tri gospođe rekle da su dve njihovi, da su njihove ćerke bile polaznici njegove škole i da je ćerka jedna od njih otišla kada je uhapšena u policiju i dala da da izjavu, da kaže da, to, da, da od toga apsolutno ništa nije tačno i da je nemoguće da se to desilo i da je to njoj neshvatljivo. Naravno, to može da bude i njen subjektivni doživljaj. To može da bude subjektivni doživljaj te devojčice, međutim, nijedan medij to nije prenao. Nijedan medij. Ja bih volio da vidim da li će neki medij preneti takvu jednu, to je jedna životna priča. Da, znači, to je interesantno koliko je zapravo sve jednostrano. Da. I onda kada vi kada se osmelite nešto da kažete, kada imate dosledan stav, kada kažete u jednoj televizijskoj emisiji da neću da prisustvujem skupu u studiju televizijskom da će neko da kaže da su naše majke i baki bile maltretirane i zlostavljane, jer ću ustati i otići. Da neke nazovi psihološkinje, koje je prvo pitanje koji su u fakulte završile, šta su one, kako su one postale ti psihoterapeuti. Znate, danas je zakon psihoterapeut. Završite tamo neki fakultet na nekoj livadi ili gde već. Ne kažem, možda neko završi normalan državni fakultet, ne sporim, ali i odjednom postaju svi psihoterapeuti. Znači, sad su svi psihoterapeuti. Pedagog je psihoterapeut. Pa znate šta je pedagog? Ili defektolog. Pedagog je neko ko radi u Centru za socijalni rad kao specijalni pedagog, učestvuje u radu stručnog tima, ne učestvuje sam, nego učestvuje u timu zajedno sa psihologom koji je završio filozofski fakultet i zajedno sa pravnikom. Znači, to je stručni tim u kome postupa Centar za socijalni rad. I oni kao tim mogu dati eventualno neko svoje mišljenje koje je kasnije podložno proveri komisije veštaka određene institucije, kao što je, ne znam, Laza Lazarević, Palmutićeva i tako dalje. Ja kada kažem, sedeći sa nekim od ljudi čija je, da tako kažem, prvo stručnost upitna, jer ja prvo nikada ni ne znam, ali u redu, to je i moja, možda i moja greška, što prihvatam da sedim i da vodim neku raspravu za koju se ja nadam da će biti akademska, ona se na kraju pretvori u tabloidnu, jer on kad u nedostatku argumenta neko vam kaže da vi ne volite žene, pa on neko kaže da ste vi pasivno agresivni zbog toga što namećete svoj stav i tako dalje. Da, ja neću da dozvolim da sedim u emisiji u kojoj će se govoriti da su naše majke, bake i prabake bile zlostavljane. Jer je to fundamentalno rušenje tradicionalnih vrednosti našeg društva. Znate, vreme koje sam ja proveo sa svojom bakom u Malom Popoviću ili sa svojom drugom bakom u Čačku ili sa svojim dekom u selu ispod Kosmaja su za mene najlepši momenti mog detinjstva. I sad meni neko da mi neko koji je preključe ušao u javni prostor tako što prihvata mantre koje mu se nameću. Znate, vi u javni prostor ulazite ne tako što iza sebe ste nešto ostavili, postigli, nego upravo zato što prihvatate da pronosite nešto što se nameće kao obrazac ponašanja i kao mantra. Ja je zovem mantra, a inače je možda pravilnije da se kaže obrazac ponašanja. I vi to pronosite, idete iz jedne u drugu emisiju, menjate svoje stavove nekada za 360 stepeni, imam to nekog profesora iz nekog instituta za nekakve globalističke, tamo vamo, ove, ne znam, ja to ne mogu ni da izgovorim, ja ne mogu da ja to da shvatim uopšte, verujte mi, ja se trudim, ali ja ne mogu isto da shvatim šta ti ljudi rade. Taj čovjek je od amerikanofila postao rusofil, a ovaj jedan je od rusofoba sad postao također rusofil. Znači, to se sve menja, znači od toga kako mediji od vas očekuju da se da govorite vi, i to je problem našeg javnog prostora koji se reflektuje na kraju krajeva i na ovo čemu smo mi počeli da razgovaramo, a to je uticaja na samo pravosuđe. E dobro, već kad smo kod pravosuđa, evo dotaći ćemo se jedne teme koja je nastavak ove cele priče, tiče se prava, jeste i medija, naravno, jeste promena Ustava. Ono što sam ja primetila kad je najavljena promena Ustava da se niko
nije pozabavio tim pitanjem, odnosno da se mediji nisu i novinari pozabavili tim pitanjem, da je to prošlo ko informacija, a da se zapravo niko ozbiljno i temeljno nije pozabavio tim pitanjem kako se zapravo menja Ustav i šta je potrebno za promenu Ustava i da tu nije u pitanju samo dvotrećinska većina u parlamentu, već i referendum, naročito kad se to odnosi na one članove Ustava koji se tako tiču vlasti, koji se tiču izbora, koji se tiču ljudskih i manjinskih prava, tako da to nekako je, sad vas ko pravnika pitam, nekako je to prošlo onako ko informacija i niko se time nije ozbiljno pozabavio. Pa koga još zanima pravna država i legalitet? Koga to zanima? Pa dobro, mi stalno slušamo to, evo sad ću ja da ponovim tu vašu reč mantru, da je ovo pravna država i da mi živimo u pravnoj državi i da je bitno da imamo pravnu državu. Pa da vam kažem, mi to svašta mi slušamo 20 godina unazad. Ja prosto se vezujem za taj period od 5. oktobra pa na ovamo. Od tad sam negde ja, da kažem, postao... Pre toga smo bili mladi. Pa ja za sebe kažem da možda tada nisam, bio sam i student i tako dalje. Sećam se svih događanja iz 90-ih, sećam ih se i ne sa setom, da budem iskren, ali negde kada govorim o pravnom poretku vezujem se za taj period. Svašta smo slušali. Međutim... Došli smo u situaciju upravo da ovo čemu vi govorite, ako govorimo o promjeni Ustava, da, Ustav se može promeniti dvotrećinskom većinom svih poslanika. U redu, ali ako se Ustav menja u pogledu određenih pitanja, pa Ustav tamo pobroja koja su tačno to pitanje, kao što su promjene vlasti, bilo koje vlasti, organizacije, govorimo o sudskoj vlasti. Organizacije vlasti. Ako se Ustav već menja u pogledu toga kakav će biti budući sastav Visokog saveta sudstva, da, apsolutno, radi se organizacije promeni sudske vlasti. I tu je neminovno da se takve ustavne promene stave na referendum. I tu priče nema. Znači, postoje tri grane vlasti, zakonodavna, izvršna i sudska. Ukoliko se organizacijno menja jedna grana vlasti, u ovom konkretnom slučaju sudska, neminovno je da nakon toga imamo i referendum i to u roku od 60 dana nakon što Skupština donese akte, izradi akte o promeni Ustava. I tu prosto mislim da nema priče. Ali ja mogu iznati svoje lično uverenje da mislim da u ovom mandatu Skupštine neće doći do promene Ustava. Kako to mislite kad je već Ustav, kad su promene... Krenula je inicijativa, da. Ja vam govorim neko svoje lično uverenje, ne znači da sam u pravu. Zašto mislite da neće proći? Pa prosto mislim da će se sačekati da bi se postigao društveni konsenzus. Pazite, za promenu Ustava je ipak potreban društveni konsenzus. Društveni konsenzus svih činilaca ovog društva, i političkih činilaca, i van političkih činilaca, ne znam, i pozicije, i opozicije, i tako dalje. Mi imamo parlament u ovom momentu takav kakav imamo. On ima kapacitet, naravno, da izglasa, da budemo jasni, on ima kapacitet da izglasa promene Ustava. Tako da, mislim da će se ipak sačekati da prosto i te promene Ustava ne bi bile osporavane, da ne bi bile manjkave. To je moje lično uverenje, ja govorim kako bih ja postupao kao pravnik, isključivo kao pravnik, ne kao da te promjene Ustava ne bi bile manjkave, da bi bile pravno perfektne, da bi bile ustavno-pravno perfektne. Mislim da je celishodnije da se sačeka i verujem da će se sačekati neki drugi sastav parlamenta, bez obzira na to ko hoće i ko neće učestvovati na izborima. Znate, ne možete doveka da ne učestvujete na izborima, koliko god da vam se ne sviđaju društvena pravila. I da će se nakon toga verovatno pristupiti promjeni Ustava u zavisnosti od toga u kom pogledu će se Ustav menjati. Ukoliko se bude menjala preambula, to također jasno piše, nema uklanjanja preambule iz Ustava bez referenduma. Da, ali to je baš decidno navedeno. Apsolutno. I tu nema priče. Apsolutno. A preambula je zapravo Ustav Republike Srbije i preambula koja je Ustav Republike Srbije. Preambula je sastavni deo Ustava. Da. I to nemojmo, to da vam kažem, ja volim kad se javi ovi moderni ustavobranitelji ili ustavorušitelji, kako ih nazivamo, da preambula nije obavezujuća. Preambula je sastavni deo Ustava, a zna se šta je Ustav. Ustav nije samo pravni akt. Ustav je pravno-politički društveni akt. I to najviše u svakom gledu. Tako je. Znači, tako da, znate, mi sada da ne možemo mi tumačiti Ustav kao što tumačimo da li stoje razlozi za produženje pritvora. To su ipak dve, kako da vam kažem, potpuno dijametralno različite i drugačije stvari. Znači, Ustav sam po sebi ima svoj tekst, ima svoj početak, ima svoj kraj u tom delu i preambula, ukoliko se bude menjala, odnosno
izopštavala, neću reći izbacivala, ali mislim da je to prejaka reč, ukoliko se bude izopštavala iz Ustava, ja verujem da neće, takođe je potreban referendum. Ja dobro, sam se nameće jedno pitanje, kad sam spomenula već preambulu, da li je ta preambula zapravo i dan danas brana Srbije, odnosno brana Kosova u sastavu Srbije, pravno? Pa da vam kažem, po mom shvatanju, Kosovo je pitanje pre svih pitanja. I reći ću vam i zašto. Kao pravnik, znate. Prvo, kosovsko pitanje je počelo tako što su teroristi izvršili secesiju jednog dela teritorije, odnosno jednog dela ustavno-pravnog poretka. Koliko god je jaka kampanja koja se opet sprovodi iz polja, ta kampanja se opet sprovodi iz polja i sprovodi se takođe preko jednog dela društvenih činilaca, pa i tog civilnog društva, da je, ne znam, da je nešto neminovnost, da je nešto, da tako kažem, faktičko stanje, da se ne može gledati u prošlost, da se mora gledati u budućnost i tako dalje. Učiteljica je istorija život, ja ću podsjetiti i na to, ove, da kažem, moderne intelektualce, ako se uopšte mogu nazvati intelektualce. Da, istorija je učiteljica života. Na, ne možete, gledajte u prošlost da biste predvidjeli budućnost. Budućnost, da, ali ne budućnost srebroljublja i ne budućnost da sve ima svoju cenu. Zato je Kosovo pitanje svih pitanja i u duhovnom, a pre svega i u pravnom smislu. Jer koliko vi na jednom delu svoje teritorije legalizujete delovanje terorističkih organizacija, Kosovo je nastalo kao država tako što su teroristi izvršili jednu vrstu secesije. U redu, oni su bili podržani od jednog dela međunarodne zajednice. Jednog dela. Koliko god da je taj deo međunarodne zajednice u ovom momentu dominantan, u ovom momentu možda i ne toliko, možda malo i njihova, da tako kažem, snaga jeste opadajuća, ali i dalje je izuzetno značajna i snažna. Oni jesu podržani, ali nisu podržani od svetske populacije, odnosno od celokupnog čovečanstva, odnosno nisu podržani. Postoji veliki broj zemalja i na istoku i na zapadu koji dalje tu terorističku secesiju ne priznaju. Naravno, pritisci su izuzetno jaki. Ali, gospodine Simić, opet se vraćamo. Ja samo da završim, ako mi dozvolite, molim vas. Znači, onog momenta kada vi priznate da teroristi mogu i na neki dugi period, posle 10, 20 godina, 25 godina, 30 godina, dođu do svog cilja, vi znači legalizujete terorizam kao najteži oblik krivičnog dela. Vi ga legalizujete. Kako ćete dalje vi očuvati autoritet svoje države? Jer pazite, nije autoritet javne državne vlasti. Ne postiže se samo represiju. Ne postiže se. Jedno društvo se gradi tako što i njegovi građani tog društva imaju nepodeljeno poverenje u to društvo. Nepodeljeno. Znate, opet se vraćamo na tog na vreme i Tita i tako dalje, koje možda svi i ne volimo zbog toga što smatramo da je, ne znam, možda da su pripadnici našeg naroda bili inferiorni u tom vremenu, u tom društvu i tako dalje. Ali je neminovno i nesporno izgrađeno jako poverenje građana u institucije tog sistema. Ne znam da li ćete se vi složiti, mi smo bili tada jako mladi, ali ne znam koliko, šta je tada značilo, ne znam, kada vidite i policiju i kad čujete sudije i kad čujete tužilaci, koliko je taj sistem bio snažan i koliko je bio sposoban da očuva i javni i pravni poredak. Onog momenta kada vi pristanete da je terorizam nešto što može dati rezultata, vi i de jure i de facto nepovratno toliko razgrađujete svoj pravni poredak da nema te nevladine organizacije i kampanje niti nametanja novog sistema vrednosti koji će ga rehabilitovati. Sad, evo, to ste rekli. Pa smo pričali o slučaju Aleksić, pa smo pričali o Ustavu. Sve to me navodi na pitanje koje je vrlo interesantno, a to je da su, mogli bi tako da kažemo, mediji jedan od krivaca u toj celoj priči, zato što, evo sad smo pričali, vi ste spomenuli države koje nisu priznale Kosovo. Da ne govorimo o stranim medijima, ali čak i u domaćim medijima se to gotovo ne spominje. Mediji su sila, znate.
Mediji su, ja sam skloni da poverim da su mediji jača sila od institucija pravosudnog sistema. Pa tako se ispostavlja. Jeste. I to je, ja što više čitam, idem unazad i što da kažem, skoro sam čitao i predavanje jednog profesora pravnog fakulteta koji je, neću ga namjerno citirati, koji je u jednom od svojih izlaganja rekao kada smo pobrajali šta su, da tako kažem, stubovi jednog poretka. On je rekao sredstva javnog obavještavanja su najsnažniji stup jednog i pravnog i javnog poretka. Oni kreiraju i usmeravaju i atmosferu, a na kraju krajeva i utiču na svest činilaca, pojedinaca jednog društvenog poretka. E pa evo sad kad smo se toga dotakli, jedan od takvih primjera je i vakcinacija. Mi imamo, kod nas u medijima se, evo pre nekoliko dana vjerojatno ste ispratili, izašlo je da je Evropski sud doneo presudu da je vakcinacija obavezujuća, doduše oni su to doneli za vakcinaciju dece u određenom uzrastu, ali se to odmah promovisalo kao nešto, mediji su bar sugerisali, tako većina, ne kažem da su svi, da sugestija je bila da to može da se primeni. Ja prvo, niko od nas tu odluku nije video u izvornom obliku. Da bih bilo šta komentarisao, moram da vidim u izvornom obliku. Odluke, ja pravo da vam kažem, nisam i neki preveliki optimista, odnosno nisam neko ko bezrezervno veruje u i sam kvalitet, pa i na kraju krajeva i kapacitet moralni i stručni Evropskog suda za ljudska prava. Kada su u pitanju bila neka jako krupna pitanja, Evropski sud za ljudska prava se vrlo često, kako da kažem, je nalazio načina kako da se izuzme od donošenja meritorne odluke. Izvuče, da iz cijela. Tako je, da se izvuče. Da se izvuče. Da prosto, evo daću vam konkretan primjer, kada je trebao da odluči o tome da li je Hrvatska donosila inkvizitorske, konfiskatorske pravne akte, najmlađa članica Evropske unije. Znači, prosto bi takav zahtjev izašao pred Evropski sud za ljudska prava. Hoćete vam kažem kako je Evropski sud za ljudska prava presudio u tom slučaju? Rekao je, Hrvatska do 1997. godine nije bila potpisnica međunarodne konvencije, sve te zakone koje ona donela do tada, kao i posljedice tako donetih zakona, ne mogu se preispitivati. Važi vremensko ograničenje. Vremensko važenje propisa je ograničeno. Ne mogu se preispitivati. Tako da u tom delu mi ne možemo da se izjasnimo. I ne možemo reći ni da su ti zakoni dobri, da su inkvizitorski, da su dobri i da su loši. Tako je. Ja bih volio da su rekli da su dobri i da to bude nešto što će studenti na svim pravnim fakultetima da izučavaju. Nisu oni to rekli. Nisu naravno ni rekli ni to da je najmlađa članica Europske unije od 90. pa do 93. četvrte donosila još gore opšte pravne akte nego što ih je donosila takozvana komunistička vlast posle 45. To je najklasičnija konfiskacija u odnosu na imovinu privatnih i pravnih, odnosno fizičkih i pravnih lica u Republici Hrvatskoj. Tu se Evropski sud za ljudska prava ni malo nije proslavio. A kada govorimo o ovoj odluci, niko od nas je nije video, a medije, naravno, mediji koji su... Mene zabrinjava ta toliko jaka kampanja. Kada god je nešto agresivno, kao što je kada god je neka kampanja agresivna, kod mene to stvara jednu dozu nepoverenja. Znate, zašto ne pustite ljude da sami odluče da li će verovati ili neće verovati da je vakcina za njih dobra? Zašto? U krajnjem slučaju veruju, mislim. Naše društvo je primjer. Prvo iz razloga što nije bilo represije. A zašto? Najviše ljudi se vakcinisalo. Pazite, mi Srbi koji smo tradicionalno nepoverljivi prema bilo čemu, smo po broju vakcinisanih u vrhu, negde među prvima. Upravo zato što nije bilo represije. Čemu represije? Druga stvar, svako ima pravo da odluči da li hoće ili neće da se vakciniše. Ali to mu garantuje i Ustav Republike Srbije, član 25, koji kaže... Apsolutno. Pogotovo još što mediji jako šturo izveštavaju o tim nekim sudskim postupcima i raspravama, akademskim i naučnim raspravama. Pazite, ne tabloidnim raspravama, nego raspravama koji se vode među naučnicima, Nobelovcima, o tome
kakvi su dometi, ne znam, i vakcine, kakve su posljedice korone i tako dalje. Znači, ne možemo mi uzeti za... zdravo za gotovo. Zdravo za gotovo kada neki lekar koji je, ne znam, nosilac izvršne vlasti u bilo kojoj državi, jer on, pazite, on jeste po vokaciji i po struci lekar i ne osporavamo njegovu stručnost u tom delu, ali on se ne bavi strukom, ne bavi se naukom, ajde, možda se bavi strukom, bavi se politikom, što je opet dosta dalje od same struke, a da ne govorim koliko je daleko od same nauke. Mi ne možemo uzimati zdravo za gotovo da je tu stavljena tačka. I u tom delu ja i ostajem pri svojoj tvrdnji, a to je da ukoliko budemo želeli da uvodimo obaveznu vakcinaciju, a verujem da nećemo, ali prosto mislim da bi to bilo kontraproduktivno, a verujem da to neće biti uslov, niti će biti uvedeno u velikoj većini država, bez obzira na sve opasnosti koje koronavirus nosi. To će imati određene implikacije čiju kontraproduktivnost mi u ovom momentu ne možemo ni da predvidimo. Da, ne možemo da... E sad, malo pa ste spomenuli Hrvatsku. Vi zastupate bivše jugoslovenske firme pred hrvatskim sudovima, odnosno Srbiju koja je univerzalni sukcesor u tom postupku, jel te to je? I kako vam se čini taj odnos srpskog i hrvatskog pravosuđa, odnosno koliko su, gde smo u jedni u odnosu na druge? Pa, toliko da mi od njih u tom delu moramo još mnogo da učimo. Kada su u pitanju njihovi nacionalni i društveni interesi, tu bilo koji standardi i bilo kakvi standardi pravne države su u potpuno inferniranom, odnosno podređenom položaju. Za njih su njihovi nacionalni i društveni interesi iznad svega. Nema tog pravnog standarda koji može dovesti u pitanje njihov društveni nacionalni interes. A njihov društveni nacionalni interes za sve ono što je konfiskovano da se nikada ne vrati. A konfiskovano je, znate koliko toga? Znate li koliko su srpska preduzeća imala imovine u Hrvatskoj? Nijedna jedina sudska odluka nije doneta. Još. Da se vrati. Ne, nije doneta. Znači, ona je, sve te sudske odluke su, svi postupci su završeni, odbijeni su svi zahtevi. Svi zahtjevi za vraćanje su odbijeni. Dok je srpsko pravosuđe ovdje ovako bezrezervno dodeljivalo i poklanjalo i gdje ima i gdje nema mjesta. U velikom broju slučajeva i gdje nema mjesta o tom takozvanom vraćanju. To je zanimljivo, evo sad to što ste mi ispričali. Mi se nekako ovako odričemo i kod nas je to nekako sve lako ćemo. Kako ćemo lako ćemo? Mi se iz dana u dan zanimamo tim nekim društvenim temama kao što su ko je koga silovao, da li je neko nekoga silovao i tako dalje. Serija o Miloševiću i tako dalje. Znači, nemojte me pogrešno shvatiti, ne želim da budem pogrešno shvaćen. Svako krivično delo, pogotovo krivično delo silovanja je monstruozno teško i treba da bude, ukoliko jeste, učinjeno, kažnjeno. Ali mislim da mi počinjemo kao društvo da postajemo voajeri, bavimo se stvarima koje su od trivialne društvene važnosti u odnosu na stvari koje su fundamentalne društvene važnosti. Pa i ta krivična dela su posljedica možda nekog našeg, reći ću, abnormalnog ponašanja. Jel se toliko smo počeli da se bavimo time ko je šta rekao u kom realitiju i ovaj s onim, ovaj sa onim potuko, ne znam ovo, ne, mislim, to su stvari koje su, ja stvarno kažem, za mene danas nezamislive. Se ponovo vraćam u neko vreme dok sam bio i tinejdžer i tako dalje. Mislim, prosto, znalo se, imali smo 3-4 kanala, sada ih imamo 34 ili 334, ali znalo se koji sadržaj kada može da se gleda. A ovo sad ništa nema meru? Ovo ne samo da nema meru, nego prosto, mislim, ne postoje vrednosti, odsustvo vrednosti. Mi se bavimo trivialnim, perifernim stvarima, umjesto da se bavimo fundamentalnim stvarima. E sad, moram da se vratim na ovo, pošto ste to spomenuli, malo pre sam to preskočila da vas pitam. Koliko je posle tolike vremenske distance, u slučaju Lečića i Aleksića, pa nećemo više njih spominjati, evo samo ovo, to sam malo pre, dokaziv takav čin? Po meni jako teško dokaziv, bit će reč na reč. Dok ako je verovati sredstvima javnog obaveštavanja, dok je tužilaštvo potrebno, a vi ste rekli da je moj kolega iznosio sadržinu određenih veštačenja, dok je tužilaštvo potrebno da veštaci potvrde verodostojnost iskaza oštećenih. Znači, tužilaštvo traži jednu poštapalicu, štaku pomoćnu, a to je u pogledu veštaka koji će utvrđivati kakve su njihove sklonosti, kakva je njihova ličnost, da li su sklone tim takozvanim konfabulacijama, da li su sklone da lažu i tako dalje. Znači, tužilaštvo već samo po sebi zna
da su ti iskazi, pa neću reći klimavi, ali da možda nisu dovoljni da se samo na njima zasniva sudska odluka. Meni to kao, ja govorim opet isključivo kao profesionalac. Ide optužnica, bit će napisano u petak, ne, ipak neće, ajmo mi ipak da veštaci koji su... Pa to dokazuju da su dolazili, da je to sve na klimavim nogama. Ajde ti veštaci da ih saslušamo, pa neka i oni u sklopu istrage kažu da, njihovi iskazi su u redu. Pa neće njihovi iskaze da cene veštaci. Zna se ko ceni iskaz. Sud. Pa samo sud. Pa to se kosi. Ako je to tačno, ja ponovo ponavljam, ako je to tačno, ja nažalost i na neki način i mi ovdje pričamo ko vojeri o tom sudskom postupku. Ali ako je to tačno, pa to ruši, kako će studenti pravnog fakulteta sutra da uče krivično pravo i krivično procesno pravo? Zna se ko vrši ocjenu dokaza. Kako? Ali ovdje mediji vrše ocjenu dokaza. Pa i mediji, i ja bih rekao još i mediji i neke strukture koje ja možda ne mogu da prepoznam i da ih vidim, ali negdje nekako, ne bih rekao da su samo mediji, znate. Mediji, nažalost, ne rade neke stvari same po sebi. Rade i zbog gledanosti, i zbog čitanosti i tako dalje. To jesu stvari koje zanimaju ljude i koje drastično dižu i gledanosti, i čitanosti i tako dalje. Ima i tog dela priča. Pa to je opet se vraćamo na to, to je ta reality priča. Mislim, tako je. To je ta reality priča, mi smo postali zapravo reality društvo. Mi smo postali potpuno reality društvo. Potpuno. Vi kad uđete u neku raspravu gdje se vi nekom suprotstavite, što je, da kažem, što nije u skladu sa nekim javnim diskursom, odnosno sa očekivanim obrascem ponašanja, ponovit ću, vi ste već odmah, vi ste nasilnik. Ja kad nekoga pitam u emisiji, izvinite, šta ste vi po struci, on posle me na Instagramu kači, kako se zove, da sam ja verbalni nasilnik. Čekaj, objasni mi, molim te, jesmo li mi ravnopravni sagovornici ili nismo. Samo da znam ja šta ste prvo po struci. Pa mi objasni. I nema argumenta. Nema, znači, kontra... ti si odmah verbalni nasilnik, odmah blogeri, odmah ovi, odmah oni i tako dalje i tako bliže. Znači, prosto ja počinjem da shvatam da je nebitno, nebitan je kapacitet tužilaštva kao organa postupka koji ja nepodeljeno verujem, bez obzira što sam ja važim za jednog od najvećih kritičara pravosudnog sistema, tako kažu, da umem da budem jako, ali nikada nisam ni jednu komentarisao, ni jednu sudsku odluku, izuzev u pogledu neke uporedne analize. Ako uporedim sudsku odluku u Srbiji i uporedim tu istu sudsku odluku u Hrvatskoj, to znači ja ne ulazim ne radim nešto što je nedozvoljeno, nego samo kažem, imamo isto činjenično i pravno stanje ovdje, imamo isto činjenično i pravno stanje ovdje. Ovdje smo postupili ovako. Šta je ovako, šta je ovako? Ili u samom pravnom poretku Srbije. Pa za jednoga važi jedno, a za drugoga važi drugo. Evo, to smo pričali upravo o Lečiću i Aleksiću, mislim. Da, i to su stvari, i to su stvari, i to su stvari. To je anomalija društvenosti, to je anomalija pravosudnog sistema. Apsolutna. Apsolutno. Ne može se, znači, svi pričaju o, ne znam, velikom broju predmeta, malom broju sudija, kvantitet. Niko ne govori o neujednačenosti sudske prakse. Niko. A da, a inače imamo isto društveno prihvatljivu formulaciju, pred zakonom svi smo jednaki, a onda u praksi pokazujemo da smo vrlo nejednaki. To je ideal. To je ideal koji, nažalost, mi više i ne težimo. Jer mi smo, kako da vam kažem, postali reality društvo, sve više idemo linijom manjeg otpora. Me vrlo često pitaju, pa čekaj, znaš, zašto to tako smanji, malo spusti gas kad si negdje u nekoj javnoj debati i tako dalje. Mnogo si konzervativan. Pa dobro, ali kako da vam kažem, ja iznosim svoje stavove. Ja svoje stavove iznosim, ne mogu da govorim ono što se od mene očekuje. Nemojte me zvati ako vam moj stav ne odgovara. Ali nemojte očekivati od mene da neću reagovati kada neko izgovara nešto što je degradirajuće. Ne mora čak da bude neistinito, ali neću da dozvolim da neko kaže da su naše majke, bake i prabake bile zlostavljene. Pa čekajte. I da se to nameće kao aksiom. Zato treba imati dokaze. Znate, mi smo živjeli u društvu gdje su žene bile tlačene vekovima unazad i tako dalje. Pa imamo neku pesnikinjusku, vidim sad neku pesnikinjusku našu devojku iz ruralne sredine. Kunoku devojka je visprena, ne mogu da kažem, i pametna, i namazana, što bi rekli mladi, namazana više nego. Znate, ali ja kad sam te njene pesme počeo da čitam, kako da vam kažem, mene je to nekako kako da ga sablaznulo. Mislim, ja nisam neko ko je lirski tip, više volim epsku poeziju nego lirsku, uvek sam je više voleo, ne znam, i onaj predkosovski, kosovski, pokosovski ciklus što smo nekada morali i trebali, i na kraju krajeva lepo je bilo. Što nam je nekad bilo obavezno lektira. Da, više sam volio tu poeziju nego lirsku poeziju, ali kada jedna mlada pesnikinja kaže kosovski božuri rastu u mojim gaćama, mislim,
Znate, to za mene apsolutno nije umetnost. To je za mene propaganda. Koliko god neko, koliko god me neko osudio, za mene je to, za mene je to propaganda. Za mene je to nešto što apsolutno nema nikakvu, nema umetničku vrednost. Za mene generale, ili kako već kaže, generale, kosovski božuri ne rastu na Kosovu, nego u mojim gaću. Ili ovaj, kako se zove, pesma o bakama i prabakama koje su, ne znam, ovaj, znači, pazite, rušiti kult porodice. A mi smo sve bliži tome da se ruši. Ma mi smo srušeni skroz. Šta vam je to? Nema uopšte, nema šta da pričamo. Držimo se nešto na klimavim nogama, po pojedinačno koliko šta kako, inače potpuno smo srušeni. Koje vrednosti? Ovo društvo nema vrednosti. Svakom treba psihoterapeut. Kakav psihoterapeut? Ja kad odim na košutnjak i strčim 5 krugova i trčanja i kad ovaj, kako se zove, uradi malo vežbi i kad to ponovim 3 do 4 puta nedeljno, pročitam neku knjigu, šta će mi psihoterapeut? Ja razumem, nismo svi jednaki, svi mi imamo svoje, ovaj, kako se zove, slabosti. Svi smo ljudi, i ja ih imam, i vi ih imate, ja ih prvi imam. Naravno, svi ih imam. Znači, svi ih, od cigara, ne znam, do alkohola, pa i težih tamo poroka kao što su kocka, narkomanija i tako dalje. Naravno, nekome su potrebni i nekom je potrebna i stručna pomoć, prava, adekvatna stručna pomoć. Ali nemojmo, pa i kada govorimo, da kažem, i u ovoj pošasti od epidemije koja nas je zadesila. Ljudi, jačajmo svoje organizme. Pandemija straha je takođe jedna ozbiljna stvar. Citirat ću vašeg gosta, to je ono što je, ovaj, kako, što je meni, da kažem, šta je definicija zdrave? Stanje telesnog, duševnog i duhovnog blagostanja. Mm-hmm. Bez duševnog i duhovnog, odnosno duševnog i mentalnog, izvinite, duševnog i mentalnog blagostanja, nema zdravlja. Da. Nema zdravlja. A kako se ruši duševno i mentalno blagostanje? Širenjem straha, konstantnog i permanentnog straha. Da ti se plaši da se sa nekim pozdraviš i tako dalje. Ja razumijem sve te mere i poštujem. Apsolutno. Znači, poštujem, treba da se poštuje ono što je propisano. Sviđalo se to meni ili mi se ne sviđalo, poštujem. Ali prosto da ovaj da toliko ovaj otuđenje, toliko otuđenje je po meni nešto što nisam siguran kakve će rezultate dati na duže staze. Da, evo, gospodine Simiću, imam još jedno pitanje za kraj. Pratili ste dešavanje u Crnoj Gori? Da. I situaciju oko ministra Leposavića? Pa svi ih pratimo. Da, i kako se to vama... Pa kako da vam kažem, mi odavde gledamo u Crnu Goru, pa čak i u Republiku Srpsku, kao jedan bastion. Ja znam da kažem da su Crnogorci pokazali da su veći Srbi od Šumadinaca. Znate, ja ne volim taj termin Srbijanci. Kada mi neko kaže da sam Srbijanci... Samo se mi delimo na Srbe i Srbijanci. To je za mene uvredljivo. Ne postoje Srbijanci. To je termin, ja vas molim, uvažite ga, ne morate da me... Termin Srbijanac ne postoji. Ili postoji Bosančić ili Crnogorčić ili ne znam tamo onaj kako se zove Šiptarčić, ne postoji. Znači to je izmišljen termin. Znači to je izmišljen termin. Možda budeš Šumadinac. Ja sam Šumadinac. Meni je otac iz Beograda, majka iz Čačka, znači ja sam Šumadinac. A ne mogu da budem Srbijanac. Možeš, znači to je geografsko poreklo. Prema tome, umem da kažem da su Crnogorci pokazali da su veći Srbi od nas Šumadinaca, tako što su snagom svoje vere, verujte mi, znači blaženo počevši mitropolit tam Filohija, nisam neki verujući čovjek, neko ko je fanatik crkve. Poštujem crkvu, slavim slavu, idem u crkvu, imam neke, da kažem, jedan onako umeren odnos prema crkvi. Međutim, tek... posmatrajući blaženopočivšeg vladiku Amfilohija, shvatio sam šta znači snaga vere i volje. Koliko jednim nenasilnim otporom, gde se sukobilo dobro i zlo, događa litije, su bili sukob dobra i zla. I gde ako sam igde video da možda postoji vera i da postoji šta je u stvari snaga crkve, to su događaje u Crnoj Gori. Nažalost, ovo što se sada dešava je na neki način derogira i degradira sve ono što je na neki, što su na neki način tekovine te snage volje. To su tekovine snage volje. Gospodin Leposavić je, što se mene lično tiče, jedan od vrhunskih pravnih autoriteta. Pravnih autoriteta. Jedan od najozbiljnijih ministara pravde na Balkanu, a ja pratim region, obzirom i da radim u regionu, od 2000. godine pa na ovamo.
govorim kao pravni autoritet, čovjek bez bilo kakve mrlje, sa jednom stipendista zapadnih fondacija, prema kojima ja baš i nemam neko, Bog zna kakvo lepo mišljenje, ali naravno, znači, čovjek je očigledno kvalitetan, jedan vrlo umeren čovjek, ali koji zna da iskaže svoj stav i koji je rekao ono što je notorna stvar, a to je da Haški tribunal, jedan ad hoc tribunal, koji ima isključivo svoju političku agendu, koja za cilj ima kreiranje nove istorije, ne samo na Balkanskom poluostrovu, nego u Evropi. I to je cilj Haškog tribunala. On je finansiran. Pa ako neko daje pare, ali vi stvarno mislite da neko daje novac za bilo šta? Tek tako. Nemojmo da uopšte, da, kad govorim... Ali to mu se spočitava kao ozbiljan greh. Kakav greh? Čovjek je rekao samo notornu istinu. Notornu istinu. Druga stvar, šta to... Druga stvar, pokušala je da se nametne ta mantra, da se u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija Rusija je to sprečila i u tom, eto, to je samo jedan mali pokazatelj koji mediju nisu u dovoljnoj meri ispratili, gde je Rusija sprečila da se usvoji rezolucija kojom bi bilo zabranjeno negiranje takozvanog genocida u Srebrenici. I to je trebalo da bude prvi korak, preduslov kako da se dalje razgrađuje ovo društvo ovde. Znate, vi od Srebrenice pravite, Srebrenica treba da potre Jasenovac. I to je, da kažem, jedna... Dobro, jedna... to sad evo imamo i u filmskoj industriji tu priču, paralelu. Pa imamo... Baš iste godine. Pa iste... vidimo da jedni te isti glumci glume u filmovima koji potpuno degradiraju pojedine likove iz naše neposredne prošlosti. Vidimo. I mi vidimo da je, očigledno da je u filmskoj industriji postoji jedna vrsta, ja je tako vidim, da postoji jedna vrsta, pa neću to nazvati, jedna vrsta borbe za prevlast, za borbe za uticaj. Ko će biti taj čija će škola biti dominantna? Znate? Čija škola će biti dominantna? Pozite, svako može, naravno, glumci glume, kao što i muzičari sviraju svima, tako i glumci glume svima, slikari takođe, prosto svoja umetnička. Pa to je umetnost, da, ali kako da vam kažem, znate, nije baš, umetnost jeste kosmopolitska, ali ukoliko pristanete da svoj umetnički kapacitet stavite u funkciju propagande, onda to nije umetnost. Filmovi su propaganda, nemojmo da se lažemo. Pa na Hollywood je, Amerika je kroz Hollywood pobedila Sovjetski savez. Kroz Hollywood, tako što ih je predstavljala, počeoši, ne znam, od Rokija 4, Lov na Crveni oktobar i tako dalje. To su svi bili filmovi koji su kod mene kao dečaka učašćivali svest da tu tamo ti u taj Sovjetski savez ne treba ići, da ga treba zaobilaziti i bežati i tako dalje, dok nisam postao svesni i shvatio šta u stvari A to je sve zapravo propaganda. Filmovi su, serija Porodica je apsolutna propaganda, Quo Vadis, kako li se već zove, još gora propaganda. Da, još gora propaganda. Znate, ja ne mogu, i ne plašim se da kažem da umetnik koji stavi svoje umetničke kapacitete u funkciju propagande, da to nije umetnost, već da je to jedna vrsta, pa čak i političkog delovanja. Znate, jer prosto ukoliko vi imate film koji je bukvalno kao baziran na istorijskim činjenicama, gde je jasno da se opisuju određene ličnosti, gde imate, skoro je bio jedan, kako da kažem, jedan paralela, scena iz filma Aida i realna scena. Da, to sam videla, to je bilo zanimljivo. Znači, to je takva, realna scena. Realna scena je da, ne znam, predstavnici tamo, valjda, lokalne samouprave dolaze na sastanak, ljudi ih sačekuju, najnormalnije puštaju i sprovode da uđu na sastanak gde su prisutni, ne znam, i gde je prisutna i vojska, gde su prisutni međunarodni posmatrači, a filmska scena je takva da tamo neki bradati Srbin ili kako već, ispipava neku ženu i tako dalje. Šta nosi u torbi? Šta nosi u torbi, šta ima ispod suknje i tako dalje. Znači, jedna takva propaganda perfidna i suptilna, a nisu mi jasne, pravo da vam kažem, nisu mi jasni ni pojedini naši glumci i umetnici koji verovatno, znate, ja, na primjer, kao advokat ne kažem da bi mogao da branim svakoga.
A sad sada da vas pitam, kad je posao u pitanju, da li biste mogli da branite... Pa kako da vam kažem, zamislite, ja sad, na primjer, imam neki svoj pravni stav, neku svoju zastupam, neku tu svoju, neko svoje pravno shvatanje određene situacije o priznanju strane sudskih odluka. Znači, da me sutra neko pozove da promenim svoj stav i da krenem protiv drugog, na šta bi to ličilo? Znači, prosto nije sve u... Naravno, advokat mora da brani svakoga. I treba. Svakom treba da bude pružena pravna pomoć. Apsolutno. Ali da sve... I treba poštovati pretpostavku nevinosti. To pod prvom. Pa to je Ustavu zagarantovano. To je Ustavom zagarantovano, ali se te pretpostavke nevinosti u poslednje vreme... To pod prvo, ali ne mogu da prihvatim, ja ne bi mogao da branim sve i svakoga. Ne bi mogao da branim, vrlo često, na primjer, mi dođe neko, ja se ne slažem, prosto moje biće se protiv toga buni. I ja to ne mogu da branim, zato što ja ne mogu da dam svoj maksimum. Posao koji ja radim je izuzetno zahtevan, on toliko crpi. Jer vi morate da se saživite sa određenim problemima svojih klijenata, bilo da su pravna ili fizička lica. Mi se ovdje borimo da negde tu pravničku javnost ne ubedimo, nego da je uverimo, odnosno da je osnažimo, što bi ovi rekli, da je osnažimo njenu svest. Da ne može jedna država potpisnica sporazuma u sukcesiji da taj isti sporazum ne primenjuje, a da mi taj isti sporazum primenjujemo. Da oni zbog toga što taj isti sporazum ne primenjuju legalizuju konfiskaciju, odnosno otimanje imovine preduzeća, konkretno Republike Srbije, a da mi, bez ikakve kritičnosti, to sve prihvatam. Ne, vraćamo istovremeno njima. Znači, mi njima vraćamo. Mislim, mi njima ništa nismo ni uzeli, nego im dodeljujemo. Dodeljujemo. Kako dodeljujemo nešto što nismo uzeli? Šta je to? Pa ne, kad kažem dodeljujemo. Dodeljujem se time, vi ste nekada imali društvenu svojinu. Da, to znam. Vi ste imali nekada društvenu svojinu, što znači da nije bilo privatne svojine. Znači, ništa nije bilo privatno, sve je bilo društveno. Imali ste takozvane osnovne organizacije udruženog rada i složene organizacije udruženog rada. Srpska preduzeća su uglavnom kupovala imovinu u Republici Hrvatskoj. Uglavnom imovinu. Znači, nisu imala, da kažem, osnovne organizacije udruženog rada i tako dalje. Imale su svoju direktnu imovinu koja se vodila kao društvena imovina. Mi smo ovdje imali situaciju gde su se radnici Borova, na što su imali pravo po zakonu o udruženom radu. Znate, nekada su vam radnički savjeti bili kao skupština akcionara, napravit ću paralelu. Pa su se svojevremeno radnici Borova, koji su ostali u Srbiji da bi zaštitili proizvodnju, pazite, znači obavljanje privredne delatnosti jeste, cilj privredne delatnosti je upravo obavljanje određene delatnosti. Da bi zaštitili proizvodnju, oni su svojom odlukom osnovnu organizaciju udruženog rada, tadašnju, Borovo-Sombor, da pojednostavim, zaokružili, napravili kao posebno pravo lice za svojom sopstvenom imovinom i nastavili da proizvode i nastavili da iste te proizvode plasiraju u prodavnicama Borova koje su bile u Republici Srbiji. Da bi tamo neke 2007. 8. godine, 9. Bez ikakve logike i kritičnosti su počele su počele po zahtevu preduzeća iz Hrvatske da im se ti objekti maloprodaje bezrezervno vraćaju. Dok sa druge strane, nijedan jedini objekat u Republici Hrvatskoj Srbiji nije vraćan. Apropo toga, šta im mi vraćamo? Mi njima ništa ne vraćamo, mi njima omogućavamo da na osnovu sudske odluke postanu ono što nikada nisu bili vlasnici nečega. Pa, na primjer, imate ovdje oglas da se u sred Beograda prodaje zgrada hrvatskog preduzeća Petar Drapšin. Ajde, probajte da zamislite da u Zagrebu ili u Splitu prodajete. Ja ću vam pokazati sliku kako izgledala zgrada Jugobanki u Splitu. To više nije zgrada Jugobanki. Ili zgrada, recimo, preduzeća, ili zgrada, ili odmaralište, na primjer, zavode za izgradnju grada Beograda, koje su imali tamo u Makarskoj. Znači, to su prosto stvari koje su, kako da kažem, se kose sa elementarnom logikom. I mi, onda kad kažem mi... Srpsko društvo. Pravosuđe, dođemo do toga da njima priznajemo njihove odluke. Oni dođu, znači ni to sve nije dovoljno, što su oni sve konfiskovali
i poslužili sa odlukom Evropskog suda za ljudska prava koji je odbio da se izjasni o tome jesu li opšti pravni akti inkvizitorski, konfiskatorski i tako dalje zbog vremenske ograničenosti važenja. Oni dođu sa tim odlukama u Republiku Srbiju i traže priznanje. I sudovi Republike Srbije su čak bili spremni da im to priznanje pruže, da bi oni naplatili troškove postupaka koji su nastali pred sudom u Hrvatskoj. Ne znam da li možete da zamislite kolika je to, kako da kažem, ne samo kontradiktornost, nego kako je to poniženje za jedan pravni poredak. Da, hoću da, mislim, o tim ćemo da zaključimo. Moj utisak je iz toga što mi pričate zapravo, da smo mi sebi sami u stvari najveći kamen spoticanja i da smo mi sebi najveći krivci. Tačno, niko nam nije kriv, sami smo krivi. Dok svako od nas ne pogleda sebe u ogledalo i dok svako od nas ne počne da veruje ono što radi, ne počne da veruje u svoje sopstvene vrednosti, ali ne vrednosti koje mu se nameću putem bilo kog medija. Pa ne čak ni ovo što vi govorimo, ovo je moje možda neki subjektivni doživlje. Ne mora niko ko nas gleda da uzme zdravo za gotovo što pričamo. Ali dok svaki pojedinac ne počne da vredno i da neguje sistem vrednosti, ne na bazi poluistina koje mu se serviraju kroz medije, kao što je i ova serija Porodica, koja, ja nešto nisam neki ljubitelj ni Mire ni Slobe, nisam. Ali za neke određene stvari su nesporne. Da je čovjek vodio državu koju je bombardovao NATO pakt, što ni malo nije laka stvar, da je čovjek umro u Haškom tribunalu, braneći stavove i principe u odnosu na srpski narod u Republici Srpskoj, u Hrvatskoj, pa i naravno i na Kosovu. To su nesporne stvari i da mlađe generacije stasavaju ne na bazi neistina, nego na bazi poluistina, što je mnogo opasnije. Jer vi pazite, sa poluistinom možete da kreirate nečiju svest. Neko je nešto načuo i vi njemu dajete servirate mu jednu sliku koja je onako lepo upakovana i prosto tu se formira se nova istorija, kreću nove vrednosti i time možemo da zaključimo, sami smo sebi krivi. Dobro, ovom porukom ćemo da završimo naš razgovor. Hvala što ste bili moj gost danas, gospodine Simiću. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledali ste Glas javnosti.